A u zadnje vreme me često napada što bi jeo slatko nešto. Pa nema šećera, ima to lepo tučko. Nema šećera. Pa malo bolo pušiš. Pa kupio. Da, pa mogu mi. Domaćinski druž. Pa imao sam glavu. Ja udaram po Winstonu. I to sam... Ne, ja po LD-u. Kupio bi Adrinu, nego nije bilo i rekao, ajde. Uzo tri komada ovo. Inače, nisam neki ljubitelj Marlbora. Nema mamu što hoda po metalu sa ovdje. Vidio ovo što sam se raskrvario. Jaj, majmuna. To sad ne možeš ni oprati. Moš. Sučijem. Sapo staviš za ruke i ribaj. Ja četkicu ne dokupite. Mikrofon nije. Ima ovo koka...